Ja nisam iskreno. Nikad nikog udarila. Udarila sam ga pesnicom u glavu, tad samo jednom. Što on meni rekao, zato što ja više ne znala, ti ne možeš da veriš kako je bio to trenutak, ja rano ujutro, ja saznajem to. Kako je to bio trenutak za mene, ja više ne znala šta ću od sebe. I on je meni rekao, rekao je meni milion puta udari me ako će biti lakše, udari me ako će biti lakše. I onda na kraju, pa si to puta, ja sam njega upalila. A meni bude lakše. Mislim, bilo mi je lakše, ali nije mi bilo lakše. Bilo mi je lakše, da, mi nije bilo lakše. Sad mi je lakše kad se setim te stvari. Razumeš, to je kako je bilo kod kapije. On je mene toliko u tom trenutku ponizio. Mene je to ubilo, razumiješ? A nije tebe ponizio. Ja sam morala njega da lupim i u tom trenutku mene je još bilo žao. Ali to je kraj, onda gotovo je. Ali on mene dovede do toga da ja to uradim. Razumeš? Nisi bila tu. Nisi videla kako sve izgledalo. Ali slušaj, gledala sam ja na ono drugo, pa smo se smeli. Ne, ono prvo kod kapije kada je bilo, to sam samo bila ja debil. To sam ja bila popila dosta. Ne znam ko od mojih neko prokomentari sa Janu Šamaragat. Nešto, njemu se smijem. Ali... Ne, to je stvarno bilo bez razloga. Ja sam to večer popila i to su me svi iskritikovali. Ja to pristojim pri tom. Ono večer, ošto nisam bila, popila sam dva piva, on je mene doveo do ludila jer me bukvalno kao kjera sklonio od sebe. Kao kjera. Žutu tako ne bi sklonio. Imali smo mi raspravu. Nismo ni mi, ni on bio prema mene ništa fin. Ne, ja ti kažem, ispalo je kao da sam među umorisala, vidi, naravno da mi je bilo sve ono kad sam vidjela da ti stojiš pored njega da je on miran. Nije, jer lagala bi te kad bi ti rekla, meni je, upravo ti to govori, ali ti to reci iskreno, nemoj meni da govoriš ja sam utra na slovu kad ja znam šta ti misliš. Moja reakcija, ne, ja sam rekla da je on kriv. Moja reakcija kad je zabila sudnica, kad sam ja rekla, ja stojim pri tome, ja ne bih tako odreagovala toliko, ne bih ga ni udara, ne bih došla do konflikta nas dvoje, da on meni rekao, molim ti se skloni, hoću da budem sam, ili pusti me da udaram šta god, ja bih se sklonila. To kako on uradio meni, kao kera ovako, šta da uradim, ovako da se sklonim, važi da se sklonim. Ja to ne dozvolim. Ne njemu, bilo kome. Ja njega nikad nisam bila tako da se ponaša. On prvi kaže da se nikad nije ovako ponašao. Nikad se nije tako ponašao. Nikad. Kaže, ja ne pijem, ja ne udaram. On kad popije, ja sam to uvek govorila kao njegovu najbolju osobinu kad popije, da je on pozitivan, da se njemu ne vidi, da me ne bruka nikad. Mi odemo na neko slanje nešto. Piše, moj maj najbolji. On radi kolo to napravo, kolo to nazim. Zvodan to nikad nije, znaš, ono, uvek je bio dostojanstven, sve mogu da popije Boga i Oca. I pritom više popije se s polja, jer ovdje nemaš dovoljno para za to. S polja mnogo više popije kad se pila. Ali veruj mi da sam ga terala, ono da izađem, ajde, popije se i pijemo, on pije vodu i tako nešto. Ne pije, nikad nije bio, nikad nije odgurno, nikad nije bio agresivan, nikad nije bio takav. Ali ja ga vidi, ja mu verujem i razumijem ga da sam ja ovdje dovela sebi u neke situacije koje mi se nikad nisu desila napolju. Eto si kune, meni su u životu ne znam da sam da ja nešto udarim, da ja nekog udarim, da ja nešto razbijem. Ja napolju to ni... Nisam takav tip, ja se rijetko kad svađam sa nekim napoljom. Ali pazim u tome što smo mi odzatvoreni i tako je osuđena. Ti napolje se skloniš i...